I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ovdje vaš Napadanje Gaming i tu sa nama je Đokica Jones ili drugi naziv Đokica Villager. Evo me, zapratite me. Dobro. Da, Đokica Villager, on snima Minecraft. Valjda, možda snimaš nešto drugo, ne znam. Ne, snimam Minecraft. Okej. I danas u ovom videu nastavljamo sa našim preživljavanjem. Đokica je kuću malo bio preuredio, tako god. I meni se sviđa. Samo moramo da dodamo stepenice da bi bilo lepše. Ja sam ovdje sam bio zarobio villagere. A to nisam snimao, sam probao nešto. Šta je ovo? Ovo kamenje da sjećam. Ovo je još peska. Pogledaj ti to. A bre, šta me guraš ti? Molim? Hoće ti izbacimo iz kuće, a? Zašto? Neće, pusti ga. Ulazi nam u kuću. Izlazi! Ko? Zašto ne izađem iz kuće? Čovječe, trebamo da napravimo krave za villagere. Ali oni su tvoja rasa. Ili ti kao što bi ili pre rekao, 5% hotel. Mi ne reklamiramo Egiptlere. Ali ih volimo. Ja ga baš ne gledam. Znači, pod navodnicima kolege. Ne. Ne. Pa pod navodnicima, zato sam mi rekao pod navodnicima. Okej. Oooo! Molim. Ne liče na ništa za ne? Da. Može. Ali ćemo ovo možemo staviti. Ovako. Može. Dobro. Ako se pitate odakle mi ovaj mač. Šta je bilo po ovo? What the fuck? Ništa je bilo. Zašto ti rekao šta? Na čudan način. Ovo je bilo da se stvorio. Okej. Это тебе не
Ovo što je bilo? O moj Bože! Šta? Imam jedno srce! Lepo. Opet jedan staklo ovdje. Imam tu nešto, nemoj. To je moje, nemoj si pipnut. Ovo tamo je, ovdje je moje, to je moje. Ok, ovo je moje. Villager. Šta? Vila Gora, šta to radiš tuma? Dobro. Oni imaju nos. Ja znam što nije debilom to nos. Ajde, kaži se malo početi. What? Brzo se malo pržite. Šta? Da idemo u pećine, ajde. Ja, dobro. Ajde u plaviru, mi tražimo dijamante. Šta ti je? O dijamante, papa. Misliš ko nemaju? Gdje si ti bio? A gdje bi drugdje bio? Čemu stiži? Tamo. Aha, da.
Ja lopuš. Ovo će da bude kraj za ovu epizodu. To je to što se tiče ovog videa. Ako želite još, like, subscribe i vidimo se u sljedećem. Umreo sam.